Filip car je otišao sa Lazarom Čolićem Zolom do dvorišta, seo ispod trema, pa počeo da priča o situaciji sa Dalilom Draković i haosu koji je imao sa mensurom Ajdar Pašićem. Jovana Tomić Matora je prolazila, car joj se zahvalio što je držala njegovu stranu. Pazi da ne bude opet tako, iskreno, ja sam se iznervirala, meni nije bilo dobro, smiri se, blej sa Zolom, tebi bi mnogo značio trening, rekla mu je Matora. Moram da šetam, nastavio je car. Ti si se čak smeo, u tim situacijama su ti ljudi donji, ne ti. Drugačije je bila situacija, veruj mi, nisi ni ti bajan i sjajan, ali ti si bio ljuti, besan, rekao šta nekome nije jasno, on je rekao da njemu nije jasno. Ti nisi njega pominjao, govorila je Tomićeva. Kad sam video šta on radi, nastavio je on. Nisi ni ti bajan, ali si u situaciji sinoć bio super, istakla je Tomićeva.